Dobrodošli u Prelistavanje. Danijela Mladenović i Milan Lađević, glavni odgovorni urednik Srpskog telegrafa, su sa nama. Dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan. Bolje te našli. Danijela, nekako u skladu sa posetom predsednika Kine? Više u skladu sa Japanom. Dobro, a dobro, to je tu, blizuje. Ne, su istočni, da, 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 da. Pokušala je. Pokušala sam, trudila sam se, zaista. Mada se nije izgleda dugo ni pripremala, to je zato možda malo vuče na kino, inače, imala bi se vremena, verovatno bi bila u punoj opremi. Apsolutno. Milane, kako si ti stigao? To sve goste pitam. Ja sam stigao, što se tiče moje putanje, nema nikakve gužve. Naprotiv, ulice su praznikave, da li zato što su ljudi malo već otišli na odmor, znači, za mene odgovara apsolutno. Da. Ako bi moglo svaki dan da bude tako, ja bih bio srećan. E, dobro, dobro. Ne, posle 11 krene gužva, sad svi gledaju takvim programom. Pa moguće, moguće. U stvari, to je izvesno, da. Da. Dobro, ajmo vidimo što ima u novinama. Da krenemo od Srpskog telegrafa. Pa nekako logično, da, da. Evo je njihova naslovna strana. Ja kažem nekako logično najbolji da se krene. Izvinjamo. Šta ste vi pripremili za danas? Da. Mi za danas samo imamo za ovaj... Odnosno za vikend, je li tako? Da, za vikend i danje, pošto ovaj broj se prodaje i u nedelju takođe. Mi imamo dosta tu interesantnih tema, od afera nekih novih koje su se pojavljivale, vezano za ministra Antića, pa do posete kineskog predsednika, do razloga smene šefa u policiji i tako dalje. Znači, zaista pregrš dobrih tema, pa... Znači, prosto ne znam ja koju bih odabrao takođe. Pa, u fokusu je definitivno poseta kineskog predsednika Xi Jinpinga. Svakako, znači, to je poseta zaista koja se ovde poslednji put dogodila pre 32 godine. Znači, kineski predsednik inače retko odlazi u posete, a ovde se odlučio da bude čak 3 dana. Ovo je zaista značajno pre svega jer je Kina, kao što vam je poznato, od 78. godine najbrže rastuća ekonomija na svetu. Oni su toliko, oni već ulažu milijarde evra svuda po svetu. U Evropi su samo recimo u 2014. godini uložili, investirali 18 milijardi evra. Znači da je to jedna ozbiljna zemlja koja je u ekspanziji. U stvari prava svetska sila. Prava svetska sila i po BDP-u i po svim ostalim ekonomskim pokazateljima. I vojno i kako god hoćete. I zaista je, da kažem, velika čast ugostiti tako visoku delegaciju kinesku i sa njima još, što je najvažnije, napraviti jedan dobar ekonomski paket aranžman koji će omogućiti i Srbiji i narodu da žive bolje. Znate, evo recimo, ulaganje u Železaru. Svi znamo da je Železara gubitaš. Da. I da će i oni u jednom periodu sigurno gubiti novac kad uđu u to preduzeće. Ali oni su stratezi, oni razmišljaju nekoliko, da ne kažem, decenija unapred. I oni znaju kako da pokrenu to i kako da iskoriste i poziciju Smedereva kao Železare i sirovine koje se tamo i proizvodi i čelika i čega. Oni su verovatno iskalkulisali da će u perspektivi da im se taj posao i isplati. Pa naravno, da kažem, oni planiraju malo duže od nas. Ovde naši biznismeni malo imaju možda tu kako bi sutra mogu da zaradi na jedno 50% na cenu i tako dalje. Inače, bez takve mogućnosti zarade oni ne ustaju iz kreveta. A vidite kako se inače radi svugde u svetu, u ozbiljnim zemljama gde se dugo i strateški planiran... Da, pominje se i Luka na Dunavu, pominjemo brzu prugu Beograd-Budimpešta, koridor 11, mnogo je tu stvari u igri. Već je, neki projekti su već započeti kao ta pruga Beograd Budimpešta, da pošto oni kupili i Luku Pire i dole i oni hoće da povežu ceo taj svoj neki... Da nekako na najbolji način iskoristimo tu posetu i da... Pa jeste, mislim, ja mislim da ćemo mi iskoristiti, da su već neki sporazumi potpisani. Evo, rekli smo pre toga da je dogovorena već pruga Budimpešta, Železara je dogovorena, tako dalje. Znači, što više možemo da iskoristimo, to bolje za nas. Dobro, jel očekuješ da nam ponovo iz Brisela i SAD-a zamere zbog ove posete? Nisu baš blagonaklono gledali prema poseti premijera Moskvi? Srpski telegraf je pre nekoliko dana napisao da je želja pojedinih na zapadu da malo Srbiju slome zbog Putina i Kine. Malo su počele da se neke stvari dešavaju od odlaska premijera Srbije Vučića u poseti Moskvu kod Putina
i naravno zbog posete ga kineskog predsednika. Moram da se ubacim malu digresiju, između ostalog potpisali smo i trgovinski sporazum sa Evroazijskom... Jeste, sa Evroazijskom unijom, gde očekujemo da nam malo i pomogne oko pre svega tih prozapadnih firmi kao što je Fiat, da se ne bi dešavalo da moraju da zatvore treću smenu, kako to duga se treću smenu i da otpuste neki broj ljudi, već da možemo da izvezemo i tamo Fiat i pomognemo i, ajde da kažem, te radnike, a i gazde koji je većinski vlasnik Italijani, da i oni zarade nešto. A što se tiče Zapada, znači njima ne odgovara prisustvo niti Putina, to jest Rusa, niti Kine. Kao što smo rekli, to su sve velike sile koje gledaju da preuzmu primat na pojedinim područjima, geostrateški i tako dalje, i onda meni je malo krivo što mi uvek moramo da nastradamo, jako ne radimo ništa, samo gledamo po znacima navode da preživimo, da dovedemo što više investitora, da budemo u što boljim odnosima sa svakom zemljom na svetu, pa uključujući ti zapadnima, ali očigledno ovde moramo da se, ja kažem onako, možda na neki način ostrašćeno krenemo u jednu stranu, što mislim da je nonsens i da je glupost i da treba sa svima da budemo dobri. I budućnost Evrope je isto pod znakom pitanja, evo, videli smo i što se dešava sa Britanijom. Ma, to uopšte nije sporno. Nije sporno, pa da. Da li će nam dozvoliti to i ovo sad balansiranje između ove dve strane, koje za sada dobro ide, ali... Ne, za sada ide do ovo, da, odlično, ali sad... To moći u budućnosti još da... Pitanje je kakve sve mehanizme pritiska mogu da se pojave u narednom periodu ovde i koliko mi možemo, ajde, vešto da balansiramo. Znate, mi smo mala zemlja i nemamo puno niti kapaciteta, niti mogućnosti da sprečimo neke velike sile ako se ostrve na nas. Mislim, videli smo šta se dešavalo u prethodnih decenijama na ovim područjima i to, tako da ja se samo nadam da do toga neće doći, da ovde neko ne želi da napravi ponovo neko daleko bilo ratište ili nešto slično, samo da bi ostvario neke svoje geostrateške geostrateške politike. Protesti, destabilizacije. Evo, time smo imali miting u Novom Sadu, okupili su se građani koji su izrazili svoju podršku radio televiziji Vojvodine, demonstrirali su protiv Pajtića i protiv stranog uticaja. I to su prilično istakli. Prvo moram da, što se tiče radio televizije Vojvodine, zaista želim da kažem da je malo neobično da se napadaju novi ljudi koji su tek postavljeni iz razloga samo zato što je neko drugi smenjen. Mislim da to nije način da se tako stvari rešavaju i ti događaju, jer treba dati šansu tim ljudima koji su sada na čelnim pozicijama u radio televiziji Vojvodine da se pokažu, pa ako onda nešto ne urade kako treba, pa nek se onda neko ajde da kažem tim političkim ili bilo kojim drugim instrumentima bori protiv njih. A i potpuno je logično da dolazi do smene, s obzirom da su i oni smenjivali kada su došli na vlast. Upravo tako, rukovodstvo radio televizije Vojvodine zna se kako je postavljeno u prethodnom periodu, da su to postavljeni kadrovi Demokratske stranke pre svega, znači Bojana Pajtić i ostalo, što se vidi iz veza, finansijskih veza i pojedinih advokata i pojedinih članova menadžmenta i voditelja i svega ostalog, a protesti su, moje mišljenje je da svako ima pravo da protestuje i da to ne treba nikome sprečavati, samo je važno da ne bude nasilja niti nekih, hajde da kažem, rušenja, kao što smo imali u narednom periodu Beograda i svega ostalog, u ovom slučaju Novog Sada. Ovde su se ljudi okupili da daju podršku novom, kako se zove, rukovodstvu, jer je prethodno bio najavljen protest protiv tog novog rukovodstva i to meni nije ništa sporno. I da su neki mediji pisali što su se pojavili tu pojedini političari stranaka na vlasti. Ako se ja ne varam, pojavljuje se i Radulović, pojavljuje se i Pajtić na protestima. Kad je Patka protestovala, tu su bili i predstavnici opozicionih stranaka, bio je Živković, bili su i neke demokrate, tako da svako ima pravo da se priključi nekom protestu. To je, da nećemo to da sprečamo ljude da iskažu svoje podršku. Pa kao građani, apsolutno mogu da iskažu svoje podršku, to je logično. Da, sedam zločina koji su smenili Kecmana. O tome pišete? Pa jeste, da. Smena Kecmana je, inače, šefa UKP u MUP-u Srbije je malo, ajde kažem, uzbukala javnost. On se čovjek tu požalio da ne zna koji su ga razlozi, koji su to razlozi koji su njega sklonili sa tog mesta. Mi smo samo, eto, uzeli čisto da podsjetimo koji su nerazjašnjeni slučaji bili u prethodnom periodu, trenutka kad je on došao na čelo te, ali kao što vidite, nijedan slučaj nije mali, znači imamo dizanje u vazduh takozvanog Jelketa, imamo slučaj pevačice koja već, ajde kažem,
mesecima je i na naslovnim stranama i Srpskog telegrafa i ostalim medijima. Imamo slučaj nestanka i ubistva jednog suvlasnika Pink taksija i nestanka drugog, ne zna se o čoveku mesec i nešto dana, ne zna se gde. Ne zna se ništa. Jeste, imamo slučaj napada na predsednicu Saveta za borbu protiv korupcije Miroslav Melenović i još nešto, ne mogu se setiti sada što je, da sam nešto zaboravio u okviru tih istraga u kojima se tapka u mesto. I naravno da će to da bude razlog za smenu, ne vidim nijedan drugi. Čime ste se vi još bavili, što biste... Pa bavili smo se, imamo i dalje, imamo tu i... Imate intervju sa Šapićem? Ma jeste, Šapićem. Mi svake subote imamo intervju, takozvani intervju bez cenzure, gde desetak poznatih ličnosti postavljaju pitanje našem gostu. Tako da oni mogu da postave šta hoće i on može da im odgovori šta hoće. Evo, ovo danas je u ovom broju vikend izdanju je Aleksandar Šapić. Ko mu postavlja pitanje? Pa evo, ima raznih ljudi, od vaših kolega, voditelja, Zorana Pavić, Milan Gurović, Bane Mojićević, Nikola Demonja, Šutanovac, Gordana Lazarević, Dragoljub Đuričić, Vanja Bulić. Koje pitanje mu je bilo najteže, šta kažeš? Recimo, Anja Bulić me je pitao da li se plaši da će da potone u politici pre nego što je vaterpolo. Zato smo izvukli naslov, u politici će pre da potone nego u vaterpolu. Kaže, ne plašim se... Slabije pliva izgleda. Ne plašim se, iako je mnogo lakše potonuti u politici nego u bazenu, lako se tone u politici, nije nemoguće da ću potonuti. Pa dobro, u bazenu je baš teško bilo da Šapić potone. Tu je bio sigurno. Da, da, da. Na 19. strani Srpskog telegrafa, intervju sa Stanetom. Pa jeste ono, kao i koncert na zastavu. Pa da, mi smo u okviru toga uradili taj intervju s njim. Cane, kao Cane je uvek zanimljiv, ne treba tu više ništa dodati ni oduzeti, nek čitaoci u kupe Srpski telegraf pročitaju, ima što zanimljivo je on tu rekao. Ja, ovo je fenomenalno. Egipćanin je oduševljen ruskim predsjednikom, prvom sinu dao ime Putin. Pa dobro, znate, i kod nas se dešavalo kad god su neke serije da se daju posle imena deci, Kasandra i Ljovisma i ovo. Da, krenulo sa Kasandrom najmasovnije, ali ne možemo da. Pa dobro. Ne kažem ja, svako ima pravo da ime koje hoće. Da li dao ime Vladimir Putin ili samo Putin? On je danas jednostavno, Vladimir Putin je jednostavno poznat u svetu i čovjek je rešio da ime znači. Kaže, Trumpov neviđeni blam Belgije je divan grad. Dobro, to je... A dobro, inače Amerikanci... I Amerikanci baš i slabo poznaju Evropu i to bi, sećate se onih silnih anketa po Americi da ne znaju... Ni koji im je predsjednik ništa. Kamoli, dalje Belgija sada je na... Pa ne znaju ni koje su države... Mada. Da. Danas je... Možda je svi pametni. Zbog svega toga. Možda. Mi kao nešto mnogo znamo, ali... Mnogo znamo, na kraju ne uradimo ništa. Ništa, da, da, da. Sve novine pišu o sahrani Mande. Pa jeste, da, tragično još, kao što smo već pisali u prethodnim brojima, znači još jednog velikog glumca smo izgubili. Znate i sami, čitali ste i kod nas, verovatno i u drugim novinama, da je bio stvarno, ajde kažem, u teškoj finansijskoj situaciji, da se borio sa dugovima, pre svega u Švajcarcima, s kojima se bori jedno 20.000 ljudi u ovoj zemlji. Da je Manda, da je glumac ovakvog kalibra kao što je Manda radio u nekoj drugoj zapadnoj zemlji, on bi bio milioner, ne bi imao nikakvih problema ovde, ali ovde smo došli u situaciju da nam većina glumaca bukvalno bude socijalni slučaj. Znate, male su pare, male su plati u pozorištima i predstave i svega. I onda, što bi rekli, svi gledaju da prežive, da se izbore za svoju porodicu, da obezbede krov nad glavom. Čovjek je radio, recimo, Manda je radio tri posla, non stop je bio... Snimao seriju, kviz, pozorište, rekonstrukcija. S obzirom da je već i predno deseta godina, ako se ne varam, imao ugrađen stent, imao problema sa srcem, to jednostavno, što se kaže, nije izdržalo. Taj ritam, taj način života, taj stres. Tako da je Srbija ove godine izgubila još jednu stvarno veliku glumačku legendu. Znači, on je ceo život radio za decu i na kraju je, eto, okončao život pred decom, a to je i pred premijeri, pred postoje. Kako nam radio u Narodnom pozorištu u 11 sati, danas je sahrano, ali... Mislim, kad smo već kod dece, malo i šaramo s tema, ja sam ceo isto da i da, ako nemate ništa protiv, da konačno malo lepih vesti pokažemo da postoji u javnosti, a to je naš izbor za najlepše dete Srbije. I to je na drugoj i trećoj strani. Jeste. Znači, evo, već nam više od 200 slika nam je stiglo naših mališana, raznoraznih, iz raznoraznih gradova širom Srbije.
da podsjetim da je nagradna, da je prva nagrada put u Gardaland, to je jedan od najvećih zabavnih parkova u Evropi. Znači, to je nešto slična forma kao Disneyland, znači, to su na ogromnoj površini. Gde se nalazi? Pa, u Italiji, na severu Italije, pisao se tako na ulazi. Aha, nedaleko od Verone i Venecije. Jeste, da. I što se tiče toga, mi tu za kao drugu nagradu delimo komplet sobu dečju Simpo, kao treću nagradu imamo punu sobu Pertinijevih igrača. To su fenomenalni i još na stotine drugih nagrada. Znači, eto, pozivam i vaše gledovce da pošalju sliku svog deteta, svog unuka, svog rođaka. Pa o nagradama odlučuju samo roditelji i familije, oni koji šalju SMS poruku. Znači, ko dobije najviše SMS poruka, taj će biti osvojiti prvo mesto. Koliko je dozvoljeno pošaljati? Pa nema ograničenja. Znači, koliko ko ima, nema ograničenja. Znači, kada pošaljamo fotografije... Pa nisu poruke skupe. Znači, to je 39 dinara. Mislim, to je... Još ako se angažuje... Neko želi da pobedi... Pa jeste, još ako se angažuje familija i ovo, to kad se taj finansijski teret rasporedi na širi krug ljudi, to nije mnogo, da. Dobro, posle dobiju sobu ili put. Znači, zaista je ogroman fond nagrada. Ili punu sobu igračka. I evo, mi sad to pratimo, ima i sajt na kojem se prati, najdete.com, gde bukvalno se u svakom trenutku razmenjuju mesta koje je prvo, koje je drugo, koje je treće. Zanimljivo. Kako te dođe do... objave, fotografije deteta u novinama. Evo, znači, potrebno je samo da kupe Srpski telegraf. Tu imaju prijavu za učešće u SMS izboru. Jeste, u SMS izboru najlepše dete. Popune, pošalju nam sa slikom deteta na mailove koji se nalaze takođe u Srpskom telegrafu, naše redakcije, i mi to objavimo. Znači, dovoljno je samo ovu prijavu da fotografišu ili skeniraju. To je saglasno da se objavi fotografija deteta, zato što je to zakonom zabranjeno objavljivati. Ljudi, hvala vam, na kraju smo. Hvala tebi. Hvala tebi. Milan Lažić i Danijela Novzemlić bili u predstavanju. Uskoro pričamo o sjajnom koncertu sa Sava Centru povodom Svetskog dana muzike. Budite sa nama.